Ćao ljudi i dobrodošli u novi YouTube video i kako ste i šta radite. Danas sam odlučio da malo pričam o Anoj Karenjinoj i naravno tu ćemo da podelimo mišljenje sa mojim dragim bratom Nižicom, on je ovdje tu sa mnom. I danas ćemo malo diskutovati o tom delu jer sam ga skoro pročitao i pošto je to jako obimno delo, a to je najobimnije delo koje sam ja ikad pročitao u svom životu. Tako da jako je stavio utisak na mene, pogotovo što znate Rusi kada pišu oni rade sa sve para bukvalno i to je strašno, znači bukvalno sve ostane u sećanju, što je zapravo i dokazuje kvalitet knjige i zašto je toliko cenjena sama knjiga i sam pisac. Tako da eto, tako Žikice. Da. Mi se inače danas nalazimo u Nišu, na Keju smo, kao što se da videti, znači tu smo negdje u centru grada, odnosno tamo je centar, i mi ćemo danas da pričekamo, jako vruće, oko 4 sata, možda i pola 4, jako je sparno, ali nema veze, to nas neće zaustaviti da diskutujemo. Ja sam mislio prvo da pričam o prvom tomu, pa onda o drugom tomu, ali shvatio sam da neće imati dovoljno materijala, pogotovo što sam prvi tom pročitao vjerojatno 3 nedelje ili 2 i dosta sam toga zaboravio, bukvalno, u smislu tih nekih sitnica koje su jako interesantne, tako da neću se mnogo zadržavati na tome. Uglavnom, kada je reč o samom delu, samo delo je jako drugačije. Drugačije nego kada čitate thriller svakako, taj klasik i to, taj realizam je bukvalno ubedljiv. Imate dve porodice, uglavnom sve se vrti oko Karenjinovih, Ljevinovih, hajde da kažemo. Na nekom sajtu sam pročitao da zapravo Ljevin, kao jedan od, da kažemo, glavnih likova, da je to preslikavanje samog pisca, samog Tolstoja u delu. Uglavnom, svi znate da se sve zasniva na Ani Karenjinoj i na njenom grehu koju ona počinjava i na samom... I na samom društvenom reagovanju koje će to na nju da dovede do smrti, bukvalno, zato što je nju društvo zbog njenog statusa faktički ubilo. U prvom tomu dešava se to da Ana Karenjina bukvalno dolazi, mislim, kao lik na zlotoj strani, odnosno u posle 70 strana od kada počinje sam roman. Pošto sam ja lično gledao i pozorišnu predstavu, sve počinje od tog voza i tada dolazi taj zaplet, jer kada ona silazi sa stanice i kada izlazi iz tog voza, kao da započinje neki drugo poglavlje u njenom životu, kao neki drugi ton. Jer će ona da pod vozom i završi, to je kao neko ponovno rođenje, ponovni život, jer ona izlazi iz tog voza, pada, bukvalno pada na zemlju i polako se uvlači u te grešne stvari koje će kasnije da uradi. Ona će na kraju toliko da se razdraži da će ona u jednom trenutku i bukvalno prasnuti i reći jednostavno svom mužu sve, da je ljubavnica Vronskog i tako dalje. Pošto ona na kraju završava pod vozom, ona sam ja to kao zamislio da je to neki njen poseban drugi i poslednji život. Kada je reč o Vronskom, Vronski koji je da tada imao jako puno samopouzdanja, koji je bio sa bukvalno svakom ženom, u smislu ono žena za jednu noć, to bi se u thrilleru pročitalo, toga... Više nema. On jednostavno kada se u nju zaljubio, on se u nju toliko zaljubio i tu se rađa tolika ljubav da on jednostavno prekida svoj pređašnji život i započinje opet drugačiji život, taj drugi život, koji sam spojeno i sama. Na kraju, ona dolazi do ideje da se ubije, zato što ona posle misli da nju Vronski vara, da doživljava isto što doživljava njen zakoniti muž sa njom i ona jednostavno iz te ljubomore i iz tog psihološkog stanja dolazi do jedinog mogućnog rešenja u svojoj glavi, a to je da se ubije. Ali ne da se ubije zbog položaja, zbog toga što on ju vara, nego da bi ona njega kaznila. Tako da, ona na taj način njega kažnjava i Boga me baš ga je kaznila, što možemo da imamo po duševnom stanju u osnovnom delu same knjige. S druge strane, tu imamo i Ljevina, kao jednog od likova koji nisu uopšte vezani sa njenom pričom. Ljevin se sa njom upoznaje preko njenog brata Steve, odnosno Stepan Arkadijević, da. S njim se upoznaje i ništa, oni odlaze kod nje kući, mislim kod kuće u Moskvi, kuće Ane Vronskog. I ono što je interesantno je da ona bukvalno manipuliše do nekle njime, zato što ona njega tera da se zaljubi u nju. Ona nije baš do kraja isterala svoju nameru, koja u tom trenutku nije bila tačno onako razjašnjenja u njenoj glavi, ali kasnije, tokom čitanja dela, možete da vidite da i je Tolstoj napisao da je ona u svojoj glavi zamislila da je mogla, ako žela da natrda se, on zaljubi u nju, što je tačno, tako Đipice. Pa da. To je još jedna jako bitna stvar, zato što vidimo koliko ona zapravo tu mentalnu snagu ima. Tolstoj nju opisuje kao jednu osobu koja je jako mirna, staložena, koja je jako
dobro zna što hoće, koja zapravo ima jako veliko samopouzdanje. Jer kada vi čvrsto stojite na zemlji, tačno znate svoje mogućnosti, svoje kapacitete i svoje namere, jako lako možete da budete pogodni po ljude koji zapravo imaju dobro samopouzdanje, ali nisu toliko na nogama kao vi. Onda se tu javlja Kitty, zašto ona zapravo želi njega da natera Ljevinu da se zaljubi u nju. To bi opet bila na neki način jedna podsvesna kazna da se sveti Kitty. E sad, ko je Kitty? Tako ćemo najbolje da započnemo. Njen brat, kao što sam ono pomenuo, Stepan Arkadijević, on se zapravo ženio jednom ženom Doli. A ta Doli potiče iz porodice, jedne plemićke porodice, gdje imamo tu knjeginu i knjeza. I ona zapravo ima, ta žena ima dve mlađe sestre, Nataliju i ovoj Kitty. I ta Kitty kao najmlađa sestra je zapravo i miljenica svojih roditelja, da kažemo. Tako da je to jedan jako zanimljiv potez, zato što Kitty nju jako voljela da upozna, jako želela da upozna. I sada, kako to da Ana želi nju da se osveti? Na samom početku knjige, kod većine ljudi, kad ne spomenete Anu, ako su malo više čitali, sjeća se Anine balske haljine i te crne haljine, te atmosfere i to uopšte bala na početku, u prvom tomu. Ona za Ana kao Ana nije želela da ide na bal u Moskvi, s tim što je Kitty nagovarala i Kitty nju zamišljala valjda u ljubičastoj haljini, s tim što se ona pojavila u crnoj haljini. I svakako, pošto je Kitty tada želela, odnosno njih roditelji su imali nameru da se ona uda za Vronskog, Vronski je tada nju smatrao samo nekom svojom privrednom devojkom, nije uopšte želao ništa dalje od toga. Tako da, kada je on zapravo upoznao Anu, on se totalno promenio i totalno se zaljubio u nju, a onda Kitty ostaje nekako povređena i iznevrena, ako bi betrayedovana, zato što je izgubila verenika zbog osobe koja je samo tu jedan pa pojavila. Tako da je ona bila jako vidno šokirana, ali dobro. I tako ljudi, ne znam što mogu još da vam kažem, osim da zašto se na kraju Ana sveti Kitty, pa zato što je Kitty nju do nekle zamrzela, da kažemo. Nakon toga nekog vremena na kraju knjige kada se Kitty i ona opet sreću, Kitty sa njom prvo nije željela da se pozdravi uopšte, a kasnije kada se pozdravila nekako sve je bila hladna, prisebna, u smislu da jednostavno žele da se što pre skloni. Kitty se kasnije udala za Ljevina. Ljevin je bio jedna, odnosno druga opcija za nju. S tim što i uz Ljevina je bio zapravo i Kittin otac. A majka je više navijela za Vronskog. Tako da, na kraju kada se Kitty udala za Ljevina, to je bio jedan jako dobar pogodak. I moram da kažem da smo imali mali prekid. Video koji ste gledali upravo od malo pre sa drugom majicom, bio je snimen pre jedno 2-3 dana. Ali nažalost, počeo da mi seca telefon, odnosno kamera, jer se sve pregrejalo, bilo jako sparno toga dana. Tako da evo nas da zadržimo ovaj klip. Stali smo do Ljevina i Kitty. Spomenuo sam da knjiginja, odnosno majka Kitty, je zapravo više bila privržena uz Vronskog, a da je zapravo njen otac više bio privržen uz samog Ljevina. Ono što pitam da kažem jeste da je Vronski njoj mogao da omogući stalež, novac, titulu, orden i tako dalje. Ali ono što je knez video jeste zapravo da Ljevin u odnosu na Vronskog isto ima novaca. On jeste bio dosadan, živio je na selu i tako nije imao neka pretrana interesovanja, ali je bio stabilan. Bio je neko na koga se čovjek može osloniti. Je li tako? Evo nas, tu smo opet sa Đikicom, naravno. Ona nam tu pravi društvo, jel? I opet smo na Keju, mi smo se prošli put šetali gore, a sad smo ovde, pored reke. Nakon toga mi možemo vidjeti koliko se njihova ljubav kasnije razvila i kroz brak i tako dalje, što je jako bitno da je ona, eto, imala srećan život. Jednostavno vidio se da su i oni i ona zadovoljni bez ne toliko svađa, jednostavno, eto. To se dobro slušalo. I na kraju što možemo da kažemo jeste za osmi deo. Sama knjiga, ako računate prvi i drugi tom, sastoji se od osam delova. Meni je osmi deo, pogotovo prva polovina, bilo toliko dosadno. Znači, cijela knjiga bila je uzbudljiva. Ali tih prvih, jedno, ne znam, 20-30 strana, ili 15, ne znam nekoliko je, samo polovina toga dela, to je bilo strašno. Osim dela sa Vronskim. Zato što je tada Dolce zapravo pisao šta se desilo sa Vronskim nakon Aninog samoubistva. Ono što se desilo zapravo jeste da je Vronski teo prvo sebe da ubije. On je također teo da oduzme sebi život i pre. To je onaj trenutak, mislim da je bio prvi tom, kada se Ana razvolala od trudnoće, odnosno nakon porođaja, pa je ipak preživjela. Tako da je to već bio njegov drugi put da pokušava da oduzima sebi život zbog nje, što je samo poreklo sve Anine pretpostavke da, znate, on nju vara i tako dalje. Iako sam to opisao da ona iz dubine duše znala da on nju nikad ne bi prevario, ali eto, on...
znači ako analizirate dobro i pratite pažljivo čitanje, vidjet ćete da to se sve vremena opisuje njega kao čovjeka koji uvijek ima snažne i jake bele zube, ali nakon jednog ubistva jednostavno ima bolove u zubima i tako dalje, u jagodicama, skroz je snužden. Evo, da, Niđa nam pokazuje ova, sad ćemo pokazati. Patkice. Evo, drage gospoda, patkice. Vidite, neki se gnickaju. Evo Niđa, počinjena muzika, čeki, čeki, da završimo pre toga. On zlazi druga polovina toga dela. Ta druga polovina bila je lepa, simpatična, zato što je više opisivala Ljevina i Kitty, što mi se više dopala. I to je to. Jedno što još mogu da vam kažem, mislim da je delo vrhunsko, nije čuo zašto ga svi analiziraju u svetu. I ako ga niste pročitali, obavezno ga pročitajte. I to je to. Evo Niđa je stao, sad ćemo vidjeti što radi. Ćao, džikice. I ništa, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako želite još sličnih videa sa ovakvim ćaskanjem, uz šetnju po gradu, ne mora uvijek da bude kej, možda bude nešto drugo, obavezno mi to kažite. I mi se vidimo uskoro. Ćao! Ljudi, jedan mali fun fact, zaboravio sam da kažem nešto jako bitno dok sam snimao. Liga po kome rađen Vronski jeste pukovnik Rajevski. Pukovnik Rajevski došli oko... Po jednom izvoru kažu da je došao 1867. godine u Srbiju zbog srpsko-turskog rata ovde. Ono što pitanje jeste da je on po svojoj želji sahranjen, odnosno njegovo srce sahranjeno ostalo u Srbiji. U pitanju je manastir Sveti Roman kod Ražnja, a ono što takođe bitno jeste da je njegovo telo, odnosno posmrtni ostaci su preneti u Ukrajinu gde je sahranjen, s tim što je to tada bila Rusija. I to je to. Hvala što gledali ovaj video, a mi se vidimo uskoro. Ćao!